Ogina kobna čilija. Je misteriozno meso. Ne znam kog je porekla, ali je dobro za vas. Verujte mi. Ne verujem da je sa zemlje. Molim te, Rašo, bez tvojih svemirskih priča važi. Hoću da uživam u celeru. Briga me odakle je. To su proteini, a oni su potrebni mom delikatnom mozgu. Jefto! Zar moraš da lomiš lešnike za našim stolom? Znaš da mogu da svarim samo lešnike! To nije dovoljno za ručak. Olgi se sigurno opet raspao sir u rerni. Šta to? Daj mi činiju i poštedit ću te. Nikada. Tako je. Sad, daj mi tu činiju. Ovo je čudno. Heroj u akciji! Skloni se od činije, grofice! Treba nam kvantum rajko, odmah! Ja sam Raša Špic! Bio sam običan trodimenzionalni dečak sa zemlje dok nisam našao kutiju! To je prolaz za devetu dimenziju i dom kvantum rajka! Devetodimenzionalnog superheroja i vođe kvantnog tima! Kosmičke snage zakona univerzuma! Sad sam i ja deo tima! I to vam je to! Moram da idem da spasavam svemir! Heroj u akciji! Kvantum rajko! Moram da zovem rajka! Zdravo, Špico! Hajde, Kosta, moram da uđem u ormarić. Stvarno? Zašto ti je to toliko bitno? Sušena govedina! Važi! Hej! Na zagubljenje. Moram da stignem u Splork. Šo? Evo me, ja sam... Da, kvantni. Šta, nema zdravo rajko, nema kako si, šta ima novo? I... Idemo. Ne znamo kuda idemo. Ove male ljubiteljke brzine su postavile dobro pitanje. Kuda idemo i zašto? Na porodični skup na Splorku. O, grom mi pakao. Jel to činija? Jel to činija? Nema ničeg unutra. Čak mi je ostataka makarona sa sirom. Rajko, ne njuškaj činiju. Nisi je dostojan. Pazi, pipnuću je, pazi, dolazi devetodimenzionalna ruka. Dobro, reci običnom dečku sa primitivne planete zašto je ta činija tako sjajna. Ha, svakako, gledajte i učite. Nauka napreduje. Na današnji dan, pre 500 splorskih godina, kvantni fizičar i kuvar Schrödinger Olga napravio je činiju za jelo, moderan duh iz boce. Naučna magija superpozicioniranja. Šta god mislite da se nalazi u činiji, nalazi se u činiji. Naravno, potražnja za činijom je bila ogromna. Ipak, zbog retkog egzotičnog materijala od kog je pravljena, napravljeno je svega 50 činija. Tokom narednih 20 godina, civilizacije širom galaksije borile su se za činiju. Univerzum je bio rasturen. Schrödinger je odlučio da uništi sve činije za dobrobit univerzuma. Galaksija nije bila spremna za moju činiju. Pretpostavljam, Olga, da ti je pokojni veliki Schrödinger Olga rođak. On je moj pradeda.
Ali film kaže da su sve činije uništene. Morali smo da zadržimo jednu. To je njegovo najveće otkriće. Svaki član porodice čuva je i krije godinu dana. Ovo je bila moja godina. A grofica Crvić je otkrila da je kod tebe. Nikada je neće dobiti. Danas ja je predajem drugom čuvaru na našem porodičnom skupu. Pošto je toliko dragocena, dozvoli velikom, jakom, devetodimenzionalnom muškarcu da je drži. Kloni se, čini je, Rajko. Mogu misliti šta bi tvoj devetodimenzionalni mozak poželeo. Olga, ko vodi školsku kantinu dok si ti ovde? A? Kao šef kriznog tima kantine zahtevam prženo misteriozno meso. Pre ću ući u ovu ključalu vodu nego da time poslužim drugare. To bi pomoglo. Sam miris tvog gadnog kupusa utiče mi na sposobnost razmišljanja. Da li bih mogao da... Samo mešaj supu! Đacima su potrebni proteini! Kupus ima proteine! Ja ne volim kupus! A da ga zavijem u veštačko krzno? Ovde nema jojoa. Vežite pojaseve! Spremite se za sletanje! Ne odvajajte se, činije! Znajući groficu Crvić, još nismo videli... Grofica Crvić, nogom nogonje! Stigao sam i ja sam kvantni! Rajko, ne! To mi je porodica! Hej! Ništa ne vidim! Hej! Jao! Moje koleno! Hej! To je moj uvo! Moje drugo koleno! Paš tu! Jao! Rajko, oni nisu grofica. Oni su crvići, ogranak familije Olga. Mi smo jedna velika porodica. Misliš? Grofica Crvić je moja rođaka. Ona je crvica porodice. Shvatam.